Pa nije bilo loše, sa prinosima je dobro, sad s cenom nismo zadovoljni, ali preživet ćemo. Suncokret je zadržao cenu od 33 dinara ili se to... Jest, zadržao je cenu od 33 dinara, nismo se nadali, ali mislili smo da će biti manje, ali dobro je, rod je bio dobar, nije loše.